Znak i podznak rak. Dragi rakovi, oktobar mesec, ono što je negde da kažemo najvažnije i krucijalno u ovom periodu koji je ispred vas, jeste upravo ovo pomračenje koje ćemo imati 2. oktobra u znaku vage. Vaga je vaše 4. polje, to je polje pre svega polje duše, polje onih najintimnijih, da kažemo, ličnih, najlatentnijih stanja i osjećanja, zatim na nekoj fizičkoj, da kažemo, komercijalnoj, klasičnoj, normalnoj strani života, to je onaj privatni život, porodični život. To je takođe nivo stanovanja, mesto stanovanja, kvalitet stanovanja, odnosa sa porodicom, ukućanima, sa majkom, i tako dalje. I ovo pomračenje ovde može da donese i doneće svakako jednu vrstu šifta, jednu vrstu iskakanja iz neke, da kažemo, uobičajene rutine kada je u pitanju to 4. polje, odnosno taj privatni život ili porodični život ili vaša intima, vaša unutarnja stanja i vaše unutarnje potrebe. Sad, šta je ovde najvažnije da znate, dragi rakovi? Jeste da je to neka promena. Da li je to privatna promena, rekli smo vaša lična, promena na nivou stanovanja, promena na nivou ukućana, neko se seli, odlazi, dolazi, možda menjate lokaciju, možda potpuno preuređujete stambeni prostor, to može biti neka kupoprodaja, takođe može biti i vaša izmena ponašanja uopšte zbog sebe da promenite to ponašanje ka drugima, odnosno sa osobama sa kojima stanujete. Sad, pošto je tu i Merkur, isto da kažemo po znacima navoda pomračan, koliko toliko, Merkur vlada vašim poljem komunikacije, vašim poljem razmišljanja, takođe Merkur vlada i vašim poljem podsvesti i da kažemo onostranog, ne toliko logičnog dela ličnosti. Ovde je nešto vrlo važno da se iskomunicira, čak i da ne znate šta je to. Naredni period od 3 do 6 meseci izneće na videlo. To može biti neko nezadovoljstvo, to može biti neka promena koju zahtevate, to može biti neka želja koju dugo nosite u sebi. Nešto ćete morati da izverbalizujete ili otvoreno da kažete, da li svojim ukućanima, da li svom partneru ili negde, da kažemo, u krajnjem slučaju i samome sebi. Imate Plutona na 7. polju. Pluton je zakoračio vaše polje partnerskih, međuljudskih odnosa. Ovo je takođe i bračni sektor. Pluton je provirio, onako, otvorio je. Znate kada neko ode pa zatvori vrata. I onda se kroz dosta brzi period vrati pa otvori. Tako je sad Pluton. Samo vratio se, otvorio vrata da vidi, no, rešili ste. Jeste rešili sve, jel da? Sad, šta je to sve? Pa to su te vrednosti u braku, vrednosti međuljudskih odnosa, da li je taj odnos zaista kvalitetan za neku budućnost ili treba da se još nešto izmeni, da se još nešto prizna, da se još nešto transformiše. Ovo je jedan kvalitetan period za rakove, vrlo kvalitetan period. Nemojte da se strašite zbog ovog pomračenja, iako on kvadrira sam znak raka. To je prosto vas pokreće vas da nešto menjate. Gde ste nezadovoljni, gde se previše ćutalo, gde se nešto odugovlačilo po pitanju kvaliteta života, porodičnog života, po pitanju selidbe, uopšte po pitanju kvaliteta te unutrašnjosti u porodici i u samom braku ili samom, da kažemo, partnerstvu. Ovo je ujedno i mladi mesec u 4. polju, tako da to je jedna balansirana energija koja je zaista ovaj oktobar mesec osvetljava na nivou emocija, na nivou braka, na nivou veza, i to je ono što treba iskoristiti. Ne plašiti se ničega, nego prosto ići u taj neki novi željeni smer, kada je u pitanju ovo polje, znači 4. polje duše, unutrašnjosti, braka, porodice, kuće, stanovanja, nekretnine, zamene, odnosno poboljšanje kvaliteta, da kažemo, tog života. Retrogradni Uran na 11. polju svakako da
također nešto slično kao Pluton, proviruje ono, jesi ti siguran da su ovo tvoji planovi za budućnost, jesi ti siguran da si ti zamenio sve te vrednosti, pošto više po starim vrednostima ne možeš. Jer svi mi koji želimo po tim nekim starim vrednostima ići u taj budući period, šta ćemo doživjeti? Teret, nezadovoljstvo. Kao da smo skučeni. Sad, ta tranzicija od tih starih do novih vrednosti svakome se može činiti zastrašujući, ali nije, verujte, nije. Prosto taj strah je prirodan u čoveku. Prirodan, zato što mi kada idemo u novo, nama se aktivira strah. I to je prirodno. To je negde, što se tiče ove interpretacije slike neba, odnosno, kako volite da kažete, horoskopa, to je najvažnije sada da rakovi razumeju da je strah prirodna pojava. Prirodna pojava, ali pazite, vi imate jake postavke, imate Saturna na 9. polju, znači veruj. Saturn kaže veruj, duboko veruj. Tvoja vera mora postati jača od tvog straha. Tvoja vera mora postati jača od tih starih vrednosti. Gde ćeš sa starim vrednostima? Nema ih više. Uran sledeće godine menja znak, približava se. Potpunosti se približava drugom znaku. To je drugačiji kvalitet energije, drugačiji kvalitet života, odnosno kod rakova su to malo, da kažemo, veći životni planovi, znači menja se kvalitet tih planova, onoga što ste sanjali, ono što ste želeli, menja se to. Da li je to na nivou finansija, da li je to na nivou poslovanja, na nivou života generalno ili porodičnog, bračnog života. Menja se to što želite postići ili se menja kvalitet toga. Treba želeti više. Treba želeti brže. Treba želeti naprednije. I to je Uran. Uran je prosto planeta futurističkog tipa. Planeta budućnosti. I zato treba slediti tu simboliku astrologije. Ok, tu je Uran, šta trebam da korigujem, šta trebam da pustim. Jer mi ne možemo graditi budućnost iz pozicije prošlosti. Eto, to je negde najvažnije i da znate da je oktobar mesec vrlo podržavajući u tim promenama i u tom jednom futurističkom pogledu napred, odnosno u malo dalju, vašu budućnost. Znak i podznak Škorpija. Drage Škorpije, za oktobar mesec, ono što je negde, da kažemo, krucijalno, najvažnije, onako što je zaista duboko i zaista značajno, ne samo za oktobar mesec, nego za narednih 6 meseci, intenzivno, jeste ovo pomračenje sunca koje će se desiti u znaku Vage 2. oktobra. Ovo je vaše 12. polje, to je ono polje izvan logike, izvan, što se kaže, kutije, i samim tim izvan ovog nekog našeg, izvan ove naše realnosti koje možemo da vidimo, opipamo, namirišemo, konzumiramo i tako dalje. Znači, ovo su neke šire, da kažemo, šire stvari za vas. Šta to znači? To znači da se Škorpija duboko podsvesno, duboko duhovno i sa one unutrašnje strane oslobađa nekih starih vezanosti. Ovo prvenstveno jeste vezano za emocije, svakako. Može biti konkretna osoba u pitanju, sad pošto radimo generalnu sliku neba, taj generalni horoskop. Ne mora kod svih da bude konkretna osoba u pitanju, ali kod većine ovo jeste jedno razrešenje, jedno otpuštanje i taj, da kažemo, prosvetljujući moment, odnosno oslobađanje i vaš napredak u tom emocionalnom smislu. Kada su emocije zaključane i kada su emocije skamenjene, nije to teret nikom drugom, znate. To je vlasniku najveći teret. Iako možda osoba koja je to zatvorila, zaključala, kaže neka, meni je ovako dobro, meni je ovako bolje, kao niko je neće povrediti, i niko neće dopreti do, što se kaže, one sirove esencije, srca. Ali vidite, sad kad radimo realnu jednu analizu, da li je lična ili generalna, u ovom slučaju generalna, ajde realno da sagledamo stvari. Imate južni čvor, Ketu,
u 12-ici, jel tako, u 12. polju. Tu se upravo dešava pomračenje, odnosno Ketu je taj koji pravi to pomračenje, odnosno stvara tu senku na sunce. Šta ta senka znači? To znači pusti. Pusti čoveče. To je Ketova senka. Ketova senka nije strah i trepet. Strah i trepet je samo u onom, da kažemo, procentu koliko je čovek nestabilan, odnosno koliko nije siguran, nije spreman da pusti. Razumete? Da pusti. Sad, pošto je vladarka ovog pomračenja u vašem znaku, kod poznaka, ovo je prvo polje, ti pusti. Ti kreni dalje. Ti izverbalizuj. Reci šta misliš. Reci svoju istinu tamo gde treba. Ne sklanjaj se. Ne ukopavaj se. To je ovo pomračenje za vas. Otvori svoja krila, otvori svoje prozore, otvori svoje ormane, pobacaj sve uspomene. I bukvalno u fizičkom smislu i onom, da kažemo, svesnom, podsvesnom, emocionalnom. Pobacaj. Kako univerzum da ti da vetar u leđa ako se držiš za neko kamenje i za neke stenčuge? Razumete? Zaista jedan rasterećujući vibe, što bi danas rekli, jedan zaista rasterećujući, prosvetljujući talas za škorpije. Kada je Ketu, taj južni čvor koji donosi to oslobođenje, zapamtite ovo, molim vas, zbog narednih videa, zbog narednih interpretacija i tako dalje, južni čvor je oslobođenje. Čovjek nije uvijek svestan da treba da pusti, pogotovo škorpije, one su karakteristične, poznate po tome da drže. Da nemaju osjećaj kad treba pustiti. Jer škorpion ide na sve ili ništa, znate, ono kao pitbull, znači kad zagrize ne može da pusti, ne zna da pusti. Ovo je period, dragi škorpioni, kada vas univerzum uči, pusti lagano. Pusti sada lagano. Opusti vilicu. Pusti lagano. Biće sve okej. Pusti. I to je ono što je jako važno da znate. Ovo može biti, naravno, rekli smo, prvenstveno u vezi emocija, emocionalnog partnera, u vezi ljubavi, u vezi nekih bolnih situacija, nešto što možda niste preboleli ili ste možda mislili da nećete moći preboleti. Ovo je kraj tih patnji, tako da kažem, ovo je također vezano, pošto je tu i Merkur u blizini, ovo je također vezano za neku bitnu figuru u vašem životu, nešto što je trebalo da se kaže, možda nije nešto što vas je povredilo, to se sada može rešiti. Ovo je također vezano i za karijerni deo, tu nešto može da se izverbalizuje, da se ispriča ili prosto da se razume. Ajde, tako ćemo reći, Pluton na 3. polju također traži tu verbalizaciju, znači to vaše otvaranje u komunikaciji, ne drugačiji način, lakši način. Znate, energija Jarca i energija Vodolije su u jako velikoj razlici što se tiče te lakoće. Jer ako je nekada verbalizacija bila kruta, tvrda ili štura, odnosno minimalizovana, sada se traži otvaranje. Sad, Pluton nije samo u polju komunikacije, Pluton je u polju razmišljanja. Znači, taj mindset, znači ta platforma, uopšte slika misli, slika nekih stvari, kako doživljavate. To Pluton traži da se menja. Srušio je on neki deo, 100% da osjećate da nešto tu ne valja, nešto mora da se promeni. Ako ne znate šta, ako niste znali šta, krenite od sebe, krenite od svog načina razmišljanja. Jer prirodan je proces da čovjek pušta stvari, napušta stvari. Napuštaju nas i ljudi, napuštaju nas i kućni ljubimci, napušta nas i godišnje doba. Tako da nemojte se libiti da puštate, dragi škorpioni, sada. Imate Urana na 7. polju, retrogradnog, šta to znači? Neke saradnje, neki odnosi prosto morat će pući ako nisu održivi na duge staze. Morat će pući i to će sada doći na videlo. Kakve su tu vrednosti, o čemu se to radi, ko je tu iskren, ko je tu, što se kaže, za ta partnerstva
za budućnost, ko nije, ko će jednostavno otpasti. Puštajte, molim vas. Puštajte. Uran je planeta budućnosti. I sve ono što se dešava u tom otpadanju, da kažemo napuštanju, to je dobro za vašu budućnost. Sa druge strane, Saturn u 5. polju testira vas ovde, znate. Nemojte se izlivati, pogotovo škorpioni koji su sami, da li u porodičnom smislu ili partnersko-ljubavnom, emocionalnom smislu. Nemojte se izlivati u smislu da ja nemam nikoga ili meni treba neko da me voli, jer Saturn na 5. polju on testira tu vašu ljubav koju biste željeli dati nekome ili koju biste željeli da neko upali u vama. Saturn tu testira koliko ćete vi to sada dati sebi. Svaki dan. Svaki dan kontinuitetno, kao što idete spavati, kao što idete prati zube, ruke, praviti sebi obrok i tako dalje. To je ta vrsta kontinuiteta koju Saturn traži. Pronađi tu ljubav u sebi. I ovo je zaista jedan jak period za škorpione. Sad da se razumemo da nije to loše. Loše je za one osobe koje apsolutno ne vide život kao proces, nego vide kao nešto stabilno i to se ne mrda. Nije tako. Nije tako. Škorpionu je inače ta najveća životna misija da nauči biti fleksibilan, da nauči prihvatati i ulaziti, uletati nekada u te promene. Jer tu je vaše prosvetljenje, tu je vaša olakšica. Da li olakšica na nivou emocija, na nivou života, na nivou financija, u tim promenama. A naredni period od zasigurno 3 do 6 meseci doneće vam promene i tražit će od vas taj iskorak i to puštanje da biste što lakše ušli u par stepenica gore, odnosno u te svoje promene. Znak i podznak ribe. Drage ribe, oktobar mesec jeste, da kažemo, krucijalan, jeli, po pitanju nekih dešavanja. Radi se o pomračenju sunca. Ovo se dešava 2. oktobra u vašem 8. polju, odnosno u znaku vage. 8. polje je polje transformacije, dubine, seksualnosti, intimnosti, uopšte te emocionalno-energetske, da kažemo, dubine, te intime, jeli. 8. polje je također vezano i za neka stanja, za neke operacije i podelu sa drugima, da li finansijsku, da li poslovnu, imovinsku. Ima tu dosta, da kažemo, dosta smerova, jeli, na koji način to može da se posmatra, ali ajde ovu generalnu sliku neba da pojasnimo za ribe. Pomračenje u 8. polju doneće neku transformaciju. Tako da kažemo, kada je u pitanju vezanost sa nivoa seksualnosti, intime i emocija, ovo također donosi i, kako da kažem, neko razrešenje, tako da kažemo, finansijske zavisnosti. Ako postoji neka takva priča, ovdje se radi o nekim određenim dugovima, to će se rešavati u narednih 3 do 6 meseci. Da li vi dugujete ili vama duguju. Znači, to je ta podela finansijska koju sam malo čas spomenula. Također vremenska podela, koliko vremena ulažete u nešto ili koliko vremena provodite sa nekim. Tako da tu pomračenje traži prosto jedan novitet, jednu promenu i rešit će vas nekih stvari. Jedino je bitno da se sarađuje prosto, jeli, sa ovim energijama. Sad, pošto je pomračen i Merkur, ajde, nije pomračan, ali on je u toj energiji, da kažemo, pomračenja, vrlo je važno da se neke stvari, reći ćemo, izverbalizuju, znači da se neke stvari ispričaju. Da li sa partnerom, da li u vezi novca, da li u vezi intime, da li u vezi neke ljubomore, da li u vezi neke situacije koja se tiče određenih finansija, jeli, dugova, određenih nekretnina. Vrlo je bitno da se podigne, ajde tako ćemo reći, ta verbalizacija na jedan kvalitetan nivo. Gledajte da to bude u nekoj intimi, da li u kući, da li negdje sa strane, da se ta verbalizacija ne širi
da se to otpuštanje, ajde tako da kažemo, svega ovoga što se dešava, odnosno ova transformacija, da se ne širi tamo gde ne treba, nego prosto u nekoj svojoj intimi, odnosno privatnosti, to da rešavate. Svakako će biti retrogradan Jupiter na 4. polju, kući doma porodice, to je Merkurova kuća, odnosno polje blizanaca, i tu će se tražiti zaista, pokrenut će se ta verbalizacija, što se kaže, hteli mi to ili ne. Sad, sa druge strane imate Plutona na 11. polju, retrogradnog. Pluton je zavirio u vaše planove, životne planove, malo veće planove i ciljeve. I tu se dešava neka transformacija, tako da vas ne brine ovo razvrstavanje. Da li intimnih odnosa, da li imovinskih, finansijskih. Uopšte to ne treba da vas brine ako gledate ovu jednu širu sliku sa te pozicije transformacije. Pluton neće dozvoliti jednostavno da vi ostanete nekako pristrasni ili naklonjeni nekim planovima, životnim ciljevima koji nisu dobri za vašu budućnost. Koliko god da su po nekim komercijalnim standardima ocrnjeni Pluton i Saturn i tako dalje, to su energije koje nama pomažu. Pogotovo kada se čovek zaigra, kada se čovek zagubi, kada se zadrži negde više nego što treba, onda ovakve energije dođu i izbace iz ležišta, što nije prijatno, ali je vrlo kvalitetno za naše zdravlje, za naše finansije, za naš život, u krajnjem slučaju za našu intimu i tako dalje. Tako da nemojte se strašiti, ovo je vrlo kvalitetno i treba sarađivati sa ovim energijama, znači otpuštati neke stare planove, neke stare vezanosti, pa i neka stara očekivanja. Ne možete više koristiti ljubomoru na način na koji se koristilo ili primati, konzumirati tu ljubomoru od strane partnera, finansijske zavisnosti, uslovljenosti, manipulacije i tako dalje. Sve će to biti, da kažemo, razrešeno ili može se reći raskrinkano. Sa one druge strane Plutona smo rekli, kontroliše vaše ciljeve, planove, ruši ono što nije kvalitetno za budućnost. Zatim imamo Urana retrogradnog u 3. polju. Znači, otpuštaj stare vrednosti, otpuštaj stare načine razmišljanja. Kreni da se izjašnjavaš, izrazi se. Svoje vrednosti, svoje stabilnosti, bitnosti, jednostavno verbalizuj i kaži. Menjaj koncepciju u glavi, to je Uran. Iako se može to činiti dosta zbunjujuće na početku. Jer ne možemo postići iste ciljeve ili iste rezultate ako mi razmišljamo iz nekog starog moda, iz neke stare kutije. Zatim imamo Saturna na 1. polju. To je jedna potreba da se bude više odgovoran za sebe. Takođe, pošto je Saturn retrogradan, da u sebi jednostavno selektirate. Ovo mi je potrebno u životu, ovde jesam negde stabilna, želim biti odgovorna, ovo mi nije potrebno, ove odgovornosti ne želim da snosim. Znači, Saturn je ovde kvalitetan, jak je, nije jednostavan, ali vidjet ćete kada ovo prođe da ste postali iščeličeni, vrlo pročišćeni, mudri i, što se kaže, osposobljeni da se više založite za sebe i prosto, da kažemo, za svoj život, tako ćemo reći. Nemojte se plašiti Plutonove, reći ćemo, reakcije, jer ako ste nešto dugo iščekivali, dugo želeli, ako ste na nečemu dugo radili, prosto je srušeno. Da li je to određeno prijateljstvo, da li je to, da kažemo, određena ljubav, brak, veza, da li je to možda neka skupina, neka organizacija, neki projekti na čemu ste radili. Kažem, generalna je slika neba, pa ajde uvek nabrojimo više primjera. Ali ako je to sada u nekoj krizi, znajte da je došlo vreme da se okrene taj novi list. Nije kriza zato što ste vi loši, ljudi loši, nego prosto jedno vreme je isteklo. Eto, to je negde, ribice drage, najvažnije da razumete. Jupiter će ići retrogradno, rekli smo, u polju duše i zaista je bitno da u toj jednoj svojoj intimi, izverbalizujete prvo sa sobom, razmislite u jednom novom modu, sa jednog novog nivoa da razmislite i onda da izverbalizujete, odnosno da se izjasnite, da kažete svakome ono što mislite, odnosno ono što osjećate da treba, da biste sebi olakšali, da biste sebi
posebno u ovom periodu olakšali napredak i pročistili put.